moj novi video na kanalu Farme Kunića Mijatović, ja sam Sloba. U jučerašnjem videu smo pričali kako je teko sam ceo proces remonta farme, kako je izgledalo to betoniranje kanala, kako sam montirao kanale, šta sam uradio, znači stavio sam pločice, te zidove kako sam odradio od kanala, izmestio sam kaveze, sada drugačije da kažem stoje, ne stoje više kako su nekad bili, sad je malo drugačiji raspored, dobili smo više na mestu, na prostoru i mnogo drugih stvari nam je, da kažem, olakšano. Šta se dešava danas? Danas sam uzeo prvi put pravo kanale i na nekoliko mesta da kažem da su kanali procurili. Zašto su procurili? Procurili su zbog moje krivice. Zbrzao sam to, hteo sam što pre da kažem da to namestim, ali nije generalno strašno. Na par mesta je malo procurila voda sa strane, to ću ostaviti, znači saprao sam kanal, ostaviti da se osuši do sutra. Sutra kada se osuši ću da uzem novi lepak, da izlepim to gde je curelo, da dobro stavim lepka, to je na svega 2 ili 3 mesta, sitne jako upice, pomalo curi, nije ništa strašno, ali opet me nervira, ne želim da mi se sliva, da kažem ovde, da bude prljavo i odokrećeno. Tako da, sutra ću najvratnije da uzem to da izlepim, da završim, ostalo, svugde sam probao na tovu, tamo te kaveze, tamo sam isto sapirao, nigde nije curilo, tako da je tamo ekstra. Malo buđenki, eto, na par mesta, ali... Ono o čemu danas pričamo i što je današnja tema našeg klipa jeste kako da prepoznate da li je kunić bolestan ili da li je uopšte bolestan, da li je zdrav. Znači kako da prepoznate da je kunić jednostavno zdrav. Kao prvo, koje su jednostavno pokazatelji da kunić nije jednostavno zdrav. Bilo to ženka u priplodu ili kunić u toku. Počet ću od jedne, da kažem, ne banalne stvari, jedne, da kažem, proste stvari, jeste uzimanje hrane. Jedan od pokazatelja, da li je u redu sa ženkom, mužijakom, kunićima u tovu, nebitno, jeste uzimanje hrane. Znači, ono što oni moraju da svaki obrok, primjer ja ujutru sada kad dođem na farmu, nahranim i dolazim sledeći put uveče oko 6, taj obrok koji sam ja dao mora biti pojedan. E sada, ako nije pojedano taj obrok, znači da se nešto dešava. Obično, pokazatelj, sada primer dajem kod ženke. Da li je sve u redu s njom, jeste da li je konzumirala vodu i da li je uzimala hranu. E sada, na primer, dešava mi se u tovu, pošto ih ima mnogo, sada dajem primer, ako ih ima mnogo, i ne mogu da jednostavno raspoznam, pošto njih je mnogo, moguće da su svi jeli, da jedan nije jeo, kako da znam taj koji nije jeo. E sada, verovatno, lako ćete da prepoznate. Svi ostali će biti, znači kad krenete da sipate hranu, svi ostali će potrčati na tu hranilicu. Onaj koji je u lošom zdravstvenom stanju će da ćuti u jednom ćošku. Znači, kako to izgleda? On se zabije u jedan ćošak, nakostreši se, skupi se sav, izgrbavi se, dlaka mu je nakostrešena, nije mu ravna dlaka, nije čista, nije uredna. Ono što je još pokazatelj može da bude usrana guzica, a i ne mora. Znači, oni će svi da namale, taj jedan koji je u lošem zdravstvenom stanju će da stoji sa strane, neće uzimati hranu. Oni su generalno taka životinja, kada im nešto nije u redu sa njihovim zdravstvenim sistemom, oni se povuku u stranu i čute. E sada, vi treba da budete tu pametni i da utvrdite jednostavno od čega je došlo do tog čutanja. Da li je taj stomak tvrd? Da li ta životinja ima proliv? Da li ta životinja ima problem sa disajnim putevima? Da li ta životinja ima neki drugi problem? Postoji mnogo faktora od koga ova životinja može da oboli. A ti faktori su vlaga, neredovna i nezdrava ishrana, loši uslovi u objektu, znači neadekvatno držanje
Kod dosta odgajivača sam primetio, postave oglas da prodaju kuniće, sve to stoji, ok. Ali ono što morate da znate kada postavljate oglas i da stavljate tu životinju na prodaju, vi morate tom potencijalnom kupcu da prikažete da je ta životinja dobrog zdravstvenog stanja. Ja sam prvi uvideo na dosta oglasa, na primjer, da ljudi postave životinju, prodajem 3-4 ženke, prodajem mužijaka. Ja kada vidim na toj slici tu životinju, meni je jasno da je ta životinja u lošem zdravstvenom stanju. Kako primetiti? Kao prvo, osnovni pokazatelj, znači ne moram da odem kod tog kupca, dovoljno mi je da vidim sliku. Prvi i osnovni pokazatelj jeste nakostrešena dlaka. Drugi osnovni pokazatelj jeste prljava i neuredna dlaka. Treći osnovni pokazatelj, ta životinja nema pravilan stav. Šta znači pravilan stav? Znači da jednostavno ne stoji, sva je skurena. Moguće da se prepala, ali tačno se vidi kada životinji nešto fali. Ona se izgrbavi, pokunji se, vidi se po tim očima da je bolesna, ne drži uspravno uši. To je isto jedan od pokazatelja da li je životinja zdrava. Znači kada je životinja zdrava, ona uspravno drži uši, te uši nisu spuštene dole. Obično, kada se, na primjer, jedna ženka utaji i možete da imate pretpostavku da je došlo do nečega, mastitisa, žuljeva, proliva, gomilu drugih stvari, jeste da ta životinja, kada vi njoj sad ja dođem kod ove ženke, uspam joj obrok, ona sedi u jednom ćošku, spustila je uši, nakostrešila se i ćuti. Znači, moguće da jednostavno ima neki problem. E sada, to može da se desi da ne mešate, odmah ću naglasiti da ne mešate, to može da se desi sa ženkom koja je pred okutom. Znači ženka jednostavno kada je pred okutom, ona zna da se učuti, vi kad date hranu, njoj nije dojela. Ona je dobila potencijalne bolove, treba da se čupa, treba da se koti, fokus joj je na kotilicu kako bi se ona lepo kotila. Znači ne mora da znači. Ali, opet oni što su, kažem, glavni pokazatelji jeste nakostrešena dlaka, neuredna i nečista dlaka, spuštene uši, izgrbavljena životinja, popunjena, odvojena od ostalih, pogotovo u tovu. Kada uspete hranu, svi navale, jedan je u ćošku, nešto nije u redu sa njim. To je definitivno. Znači, ja ne moram da ga uzimam, da ga proveravam, ja odmah vidim. Što vam je glavni pokazatelj? Kad date hranu, svi navale, on stoji u ćošku. Znači, nešto nije sa njim u redu. Ono što prvo ja uzmem, tu životinju, prepipam stomak. Da li je tvrd? Moguće da je došlo do začepljenja tog stomaka. Pogledam, da kažem, genitalije, guzicu, da li je usrana. Treća stvar, poslušanje. Znači, izdvojim je iz farme, kad nije galama, izdvojim je iz farme da vidim kako diše. Obično ono zna i da se čuje kada stanete pored nje, kada stavite ruku, da kažem, tu na prsa, da bukvalno trese pod rukom, da škripi, da škrguće. Šta znači to? Znači da ima neki problem s disanjem putevima. Vlaga, jako veliki problem. Nečisti objekti, neuredni kavezi, vlaga, razlažu se bakterije, katastrofa. Što morate da pazite? Znači, da bi ta životinja bila zdrava, prava, živahna, njoj morate obezbediti uslov. Znači, ne sme da bude vlaga, ne sme da bude mokar pod ispod nje, ne sme da bude bakterija, znači, redovna ishrana i čista, ne mora, ja ne kažem, ne držimo svi životinje na žici kao ja. Neko drži na drvetu, mislim na drvetu, ne mislim na drvetu na grani, ali mislim na kavezu, na dasci. Ali ta daska mora biti očišćena. Ta slama koja stoji tu, oni mokre, prosipaju vodu, pogotovo ako nemate adekvatne bojilice. Znaju da prospu vodu 100 puta danas, igrajući se, da to sve bude ispod njih mokro. Sama ta vlaga dopušta bakterijama da se razmnožavaju. Znači ono što je najbitnije, vlaga i zdrava ishrana, redovna ishrana, dobro održavanje kaveza i ne može da bude problema sa samom životinjom da je bolesna. Ja jednostavno, vidite ovde ženke koje imam. Ovo su ženke, ja sam ih hranio, noća su 6 sati. Sad je nekih, da kažem, pola 10. Došao sam da obiđem farmu, da snimim klip, da vidim gde fali vode. One ženke koje imaju malo veće mlade, u 10 sati im uspem još hrane, kako bi imali ujutru.
I evo, ovoj ženki sam dao u 6 sati hranu. Kada skine hranilicu, nema ništa. Prašina, nema ništa. Znači, sa tom ženkom je sve u redu. Isto tako, izmet. Tvrd izmet. Tvrd izmet. Znači, brabunjak. Mora da bude suv, okrugao, kompaktan. Znači, kada njega otvorite da nema ništa mokro. Znači, mora da bude suv. Znači, da je ta životinja dobro prevarila hranu. Znači, kad je brabunjak suv, nije redak, dobar kliker, tvrd, okrugao, znači da je sa životinjom sve u redu. Dobro vari tu hranu, dobro je jela i prazna hranilica, što je najvažnije da je pojela, ne sme da ostaje. Sad ja dođem uveče, nahranim ženku, odem sa farme, dođem ujutru u 6 sati da nahrani, njoj stoji hrana u hranilici. Sada, tu dosta stvari može, odmah ono što gledam jeste da li ta ženka ima mlade, ako ima mlade gledam da li su sisali, u slučaju da nisu sisali, iako jesu sisali. Uzmem tu ženku, okrenem je, prepipan grudi. Moguće da je došlo do začepljenja jedne bradavice. Znači, jedna banalna stvar. Znači, moguće da je došlo do začepljenja jedne bradavice, nadošlo je mleko tvrdo i to je jako boli, ne uzima hranu. Eto problem. Mnogo vas pita, Slobo, ne uzima mi hranu, ženka, šta da radim, šta je se dešava, ne vidim ništa po njoj šta se dešava. Moguće da su grudi. Znači, moguće da su grudi. Moguće da su žuljevi. Ta ženka je 30 dana, pre toga se kotila i 30 dana je nosila mlade, non stop je bila na žici, moguće da je dobila žuljeve. Prepipaju se noge. Ako se primete žuljevi, obavezno daska se neka ubaci, kako bi ta ženka mogla da leži na toj dasci i odmara. Tako da ima dosta, da kažem, banalnih stvari na koje čovjek treba da obrati pažnju. Narode, to bi bilo to. Ja se nadam da ste u današnjem videu nešto naučili, da ste danas jednostavno nešto novo naučili. Nadam se da sam svima vama pomogao. Ja sam evo završio. Obišao sam znači ono što treba ženkama, dosuo sam vode. One ženke koje imaju malo veće mlade, dosuo sam i hrane. Kako bi imali do ujutru do 6, nahranio sam to. Ono što sam danas primetio po samom prvom pranju kanala jeste da na par mesa kod kaveza tamo onoga poslednjeg curi. Sutra ću da uzem lepak, da to zalepim, da malo stegne kako više ne bi curilo. Ovo ostalo se dobro pokazalo, pločica je idealno legla. Izmet i mokraće kada sapiram sa ovih kosih limova, super klizi do onoga kanala, tako da sam generalno zadovoljan. Tako da eto, to bi bilo to. Ja vas ostavljam da pratite ovaj video, da pratite naš kanal, obavezno šerujte, delite po grupama od Kunićara moje klipove, kako bi što više ljudi došlo na kanal, kako bi gledalo naše klipove. Mislim da dosta ljudi ni ne zna da snimamo, a bave se kunićima i nalaze se u tim grupama, tako da šerujte te videe, niste subscribe-ovali na naš kanal, subscribe-ujte se, ostavite like, ostavite komentar, ako imate bilo kakve probleme, pišite mi i to bi bilo to. Ja se nadam da ste uživali, ja vas pozdravljam i mi se vidimo do nekog sledećeg videa. Idem da gasim svetla i gotovo za vas. Pozdrav!